Potraživanje koje javno komunalno preduzeće vodovodi i kanalizacija ima prema građanima iznosi oko 700 miliona dinara, a dug privrede je u manjem iznosu, pa vodovod od privrede potražuje nešto manje od 200 miliona dinara. Iako je u stalnoj ponudi reprogram dugovanja, interesovanje građana za ovu povoljnost nije veliko, navode u javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija. I to su iznosi koji bi nama značili potpunu modernizaciju i zanavljanje svih naših sistema i distributivne mreže, nabavku najsavremenije opreme i poboljšanje tehnologije za proizvodnju i prečišćavanje otpadnih voda. Nažalost, naplata ide jako teško, uglavnom se ta potraživanja naplaćuju preko izvršitelja, neki su još na sudskim postupcima koji su ostali iz prethodnih godina. Godinu koja je na izmaku obeležila je pandemija koronavirusa koja je još uvek u punom jeku. Prema preporuci Vlade Republike Srbije i lokalne samouprave, javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija tokom trajanja vanrednog stanja koje je na snazi bilo 3 meseca nije zaračunavalo kamatu na dospela potraživanja ni građanima ni privredi. Po tom osnovu, ovo komunalno preduzeće, čiji je osnivač grad, pretrpelo je gubitak od 20 miliona dinara. 3 meseca za vreme vanrednog stanja nismo zaračunavali kamatu na dospela potraživanja prema građanima i privredi. Ukupna izgubljena vrednost prihoda za vodovod za ta 3 meseca je nešto oko 20 miliona dinara. Istovremeno smo pozivali sve naše sugrađane koji imaju dospele dugove da mogu putem reprograma da reše pitanje svojih dugovanja, nudili smo reprogram na 120 meseci, da nakon izmirene obaveze po tom reprogramu im se otpisuje i kamata koja čini sastavni deo duga, ali nažalost odziv je bio jako slab. Nabavka nove mehanizacije i transportnih sredstava za održavanje vodosistema su neophodni za rad ovog javnog komunalnog preduzeća. Tokom ove godine u opremu i mehanizaciju preduzeće je uložilo oko 400.000 evra. U narednoj godini predviđeno je 180 miliona dinara za automatizaciju crpnih stanica rezervoara na sistemima za vodosnabdevanje. Osim toga, planirana je i nabavka nove mehanizacije u cilju sprečavanja gubitaka na vodovodnoj mreži i postrojenjima. Naplata dugovanja koja imaju građani i privreda omogućili bi lakše poslovanje ovog gradskog komunalnog preduzeća.